Kada govorimo o slušalicama za svakodnevno korišćenje tokom čitavog dana, prvo što nam pada na pamet jeste mala težina, komforno ležanje bez bolnog osjećaja nošenja na glavi, kvalitetna bežična veza i dugo trajanje baterije. Sony kao da je to znao kada je pravio ovaj model slušalica, u stvari na neki način i jeste jer je toliko dugo sa nama, tako da uspešno predviđa i udovoljava našim najsmelijim željama. Slušalice su dizajnirane u stilu pođi bilo gde i ponesi ih sa sobom. Otuda deluju vrlo jednostavno i krajnje su lake za upotrebu. Deo koji naleže na uši se može rotirati tako da dobiju ravan oblik, pa ih možete lako spakovati u torbu i ranac tokom putovanja. Raspolažu sa 3 tastera za pojačavanje zvuka, prebacivanje, pauziranje i puštanje muzike. Bežična veza se ostvaruje preko Bluetooth tehnologije, pa ih možete koristiti i za prijem poziva na mobilnom telefonu pritiskom na power taster. Znači da imaju ugrađen mikrofon, prava stvar za hands-free telefoniranje. Autonomija rada kod bežičnih uređaja je jedan od ključnih faktora dobrog utiska tokom upotrebe. Ove slušalice imaju funkciju brzog punjenja pomoću USB-C kabla. Baterija traje čak 35 časova, puni se 4,5 sata. Prava stvar za putnike koji se ne zadržavaju puno na jednom mestu jer im treba samo 10 minuta punjenja za sljedeća 3 sata rada. Pravi nomadski model. A zvuk, on je u najmanju ruku respektabilan imajući u vidu cenovnu klasu ovog modela. Odlično balansiran odnos niskih i visokih tonova pružit će vam sate i sate uživanja. Jednom rečju bit ćete zadovoljni i srećni onim što čujete. Na kraju, personalizujte vaše Sony WH-CH510 slušalice izborom odgovarajuće boje jer stižu u standardno crnoj, teget i beloj verziji. Dakle, svi oni koji žele dobar zvuk koji ne zamara tokom dugotrajnog slušanja u nekom normalnom svakodnevnom scenariju upotrebe i pri tome imaju na umu pouzdane slušalice za kućnu upotrebu, ali i besprekornog saputnika tokom putovanja ili korišćenja u pokretu, dobit će sve što su želeli upravo sa ovim slušalicama. Biće prvi izbor za sve one koji žele lagane, pristupačne i slušalice nadprosečnog zvuka. Važno je gde kupujete tehniku. Vaš Gigatron.